HD ovdje i danas ćemo igrati Football Challenge sa Stefanom i ajde krenemo. Ajde. Ljudi, ovo je moja nova lopta. 3 gola, 5 penala. 5 golova igrate. Daj, ja ću da vam poslavim. Daj bre, ne šutiraj. Tu Dalibore braniš, Stefane šutiraj. Sad čekaj, stani jebote, ajde. Ua se ovaj bacao, vrat. Ajde. Bre, Stefane, on mašiš. Šutiraj. Stani. Ništa. Evo ga, Stefica. Nimam ja i dalje, samo da znaš. Daj, da, sad. Koliko je? 2, ne 1. Ajde, šutiraj, brzo, brzo. Go. Stopirat jer ovim treba 5 godina se vrati. Ajde. 2:0. Ja rekao, on će domaši. Ujebe, čuti. Ajde. Nema više, Dalibore šutira si. Ajde futbol. Ajde, kreni. Da imamo šta Stefan može da uradi. Dalibor nešto zna, ma idi. Znam, Đukić. Igrate do 2, ej. Ajde, To je to bilo za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidio klip. Ostavite like, share i komentar i ćao!